Novi traktor marke Armatrak dopremljen je u srednju stručnu školu Stevan Petrović Brile u Rumi, zahvaljujući sredstvima Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. S obzirom da će se traktor najviše koristiti za obuku učenika, upravo su se oni i najviše obradovali. Mi smo imali obuku na prošle godine, u drugoj godini na starom traktoru, IMT-u. Sad ove godine, ko bude došao, imaće obuku na novu. U drugoj godini smo radili pravila saobraćaja i to, tako da biće bolje. Već smo obučeni za to. Svoje zadovoljstvo nije krio ni direktor ove srednje škole, a prema njegovim rečima, na ovakav traktor škola čeka celu deceniju. Konačno smo ga dočekali, vrlo sam srećan zbog toga, zašto će đaci imati priliku da konačno na predmet potpuna tehnika, gde imaju obuku vožnje traktora, imaju priliku da se upoznaju i sa savremenim traktorima, koji će oni nadamo se jednog dana i kupiti i baviti se poljoprivrednom proizvodnjom baš sa takvom mehanizacijom koju moraju da prate u cilju razvoja i intenziviranja poljoprivrede. Što se tiče samog traktora, traktor je sa sunalika motorom, 58 konjskih snaga, ima prednju vuču, sama transmisija ima tri ranga po četiri brzine hidraulika i jedan par hidrauličnih izvoda je u samom traktoru. Firma Agrotech u svom proizvodnom programu i u same traktore ugrađuje praćenje, što će olakšati i bolje organizovati praktičnu nastavu škole, a učenici će se od sada pripremati za takmičenje u bezbednoj vožnji u novom traktoru.